U toku emisije pitanje novinara vodite Darko Danasivić, podliko je Nenad Alisićaša kako pitao svoj sud o druženju Aneli Ahmić i Mione Jovanović. Ša zašto si rekao Mioni da nećeš da je vidiš pored Aneli tog slag koja želi vama da rasturi vezu jer je svoju rasturila, upitao je Darko. Ja ništa ne pitam na pamet, ona ima konstantnu potrebu da govori da sam ja ovakva onakva. Ona ne poštuje ni mene, ni našu vezu, ni nju. Odnos Aneli i Janjuša, ti si mene potekao da ih komentarišem, ja sam najlepše moguće pričao o njima. Čemu potreba da ona to konstantno radi? Ja Mijoni kažem da mene treba da poštuje, ona treba Aneli da kaže da mene blati tako. Konstantna potreba i to uplitanje Mijonu u njenu realiti sa sobom koja je u odnosu sa njenim bivšim tečakom. Odakle ti pravo? Sve je neka namera... Nek ja tripujem, nek sam šta god, ja čvrsto stojim pri tom stavom, ne sviđa mi se sve ono što pokazuje, ne sviđa mi se što ne poštuju ni Mijonu ni mene, ni Aneli, reko je šao. Ja kad sedim sa Mijonom i ja i ona njega komentarišemo, ona meni kaže, meni se ne sviđa njegovo izlaganje kao ni meni. Ona više puta sa mnom komentariše i ja se nadovežem na nju. To što on govori da je Maju uplićem, to nije istina. Ona priča sve najgore o meni, a kad dobar sa mnom, priča sve najbolje. Ja sam odlučila da ću se ja povući iz njihovog odnosa, rekla je Aneli.